Ali ostajem bez reči zaista. Posle govora naše prijateljice, žene koja živi na Kosovu i Metohiji, posle Vinke, koja vam je ovde u nekoliko samo rečenica pokušala da prikaže kako je to biti žena danas, Srpkinja, i živeti na Kosovu i Metohiji. I uz to biti hrabra. Hvala ti, Vinka. I uz to biti hrabra, ne dati na sebe i na svoj narod, boriti se za pravo svog naroda. Kako Marija rekla, tamo nije lako ni leći da spavaš kao Srbin ili Srpkinja, kamoli organizovati jedan veličanstveni marš za slobodu i ravnopravnost srpskog naroda u Evropi u 21. veku. I zato ovaj skup u stvari treba, o kome pričamo, o ravnopravnosti žena u Srbiji, u borbi protiv nasilja, da posvetimo ženama na Kosovu i Metohiji, da posvetimo ženama koje su pre neki dan marširale onako hrabro i da posvetimo njihovoj dilemi koju mi je Vinka malo pre iznela. Kada sam je čestitala na tome šta su uradila, ona je rekla, ali ne znam da li je to neko video. Vinka, videla je barem 5000 žena u ovoj sali. Videla je čitava Srbija. I taj protest, marš mira, je u stvari marš solidarnosti svih nas za nepravdu koju doživljavaju Srbi, Srpkinje, srpska deca na teritoriji Kosova, Metohije i danas, dok mi ovde govorimo o našoj ravnopravnosti. Njihova poruka je u stvari poruka onoj ledenoj Evropi. Ta poruka je u stvari bila poruka ženama Evrope, da danas, dok idu slobodno Rimom, Parizom, Londonom, pa i one tamo u Vašingtonu, kupuju nekakve poklone za Božić sebi, svoje deci, ljudima koje vole, postoji jedna mala enklava na teritoriji Republike Srbije. Zove se Kosovo i Metohije. I tu žive neke žene. I tu žive žene koje se bore za lekove, koje se bore za hleb, koje se bore za knjige, koje se bore za novine na svom jeziku i koje se bore za kiseonik. I koje se bore za vazduh. I koje se bore za nebo. Jer nebo nad Kosovom i Metohijom, ubeđena sam, vredi jednako kao i nebo nad Berlinom i nebo nad Rimom i nebo nad Parizom. Zato dajte da budemo vredne i da im jednim velikim i jakim aplauzom pošaljemo poruku da nisu same, da smo mi sa njima. I ako nas zovu, marširat ćemo svaki dan. Za pravdu. Za naš srpski narod na Kosovu i Metohiji. Za žene i za decu. Jer imamo pravo da živimo jednako kao sav razvijeni svet 21. veka.